A da jedete samo ovo, bili bi, brate, fit kao pračke. Bili bi ko Miki Lanano seme, ali onda idu makaronice. Pavlak, e! Cijeli jedan. Bravo, svaka čast. Svaka čast. Direktor, velika fala na ovoj ekskurziji koji se čekao 3 godine. E, upalio sam reru, čije pile u rerni? Šta nije ništa? Gdje je Mensur? Mensure! Je li tvoje pile u rerni? Stefane! Uzmi onu majicu. Ja ti samo kažem, od mog kreveta da odjebeš. Odjebeš. A, znaš kako, hoću da namažem dubac i samo se ugreju rjerni. Što si ti učala? Da namažem paštetu da se ugreje hleb. Gledaj, ovako uvek uradimo. Učimo iz početka sve. Idemo da jedemo. Nema se više na šta u ovom. Ti nemaš. What the fuck? Ako ti nemaš, nema ni država. Ovako. Izvadimo šta mažemo. Ono šta se pere idemo da operemo, zato što vidiš ovo, padne prašina. Ajde, ajde, idemo da operemo. Ajde. Ovo se sve pere. Pilice! Ajde ti da ja ne bi se sad zavlačio. Evo upravo sprema i pile za koje nisam ni pitana da li želim da jedem. Čekaj, ja nam samo da... Odvojiti za tebe. Pravi cure, ali ja ne mogu, jer su mi cijele šake izjebane. Ja ne znam šta je tebi, žena. Ne lovi mi se više na slamke, ne izmišljaj mi, više bi malo da izmišljaj. Brate, tamo u Americi je svaki treći tako popularno osuđen za silu. Ovo kreveta odjebalo. Pa ja mu za jednu kolu moju. Ma odjebi! Jednu moju kolu. Da, Discovery je teza, brate, ne te nervio. Što jesi rekao Americi? Dosta nije za silovanje tako bude, ako su se popularni osuđeni. Ne došlo sam radio. Bravo! U Tysona, da, njega su rezali, brate. Michael Jackson. Ja tebe ne vrijeđam. Uvijek isto kod njih bude. Vrijeđaš me jutro, vrijeđaš me se. Ne, to ja sam rođen u uvijek. Aj, bacim. Kako to te pasič? Pa to se ne jede. A, pojel. Što je ako loš ovaj nož? Nije! Izniječit ćeš ga, izniječit ćeš paradajz. Aj ti tu, ja ću onu polovinu. Dobre, ajde. Kako mogu da vam pomognem još? Teki, hoćeš da mi jedan uštipak? Ajde, masna moja, uzmi na to. Sramota me da tražim, neće. Što, koga? Od nje, neće. Od Viki? Da. Sve više, pa šteta na krevet. Nemoj, neću. Što? Neću, imam hlad. Neću, imam alava. Ne treba mi, brate. Pa ukrosim im, nemam im. Imao sam 2 kutije, jedno što sam uzao. Kakav ti je to trk? Jel jesam, a? Konkurenca na trgu.